ekskluzivno, šokantno, skandalozno, intimno, premijera. Poslednjih nekoliko dana vikendom nastupa dok ostatak vremena provodi u studiju, gde sa svojim timom priprema multimedijalne spotove koji će pratiti i veliki koncert u Beogradskoj areni. Ipak, dok se ona priprema, mediji spekulišu da je pop zvezda Ana Nikolić u sukobu sa Acom Lukasom i to oko termina održavanja koncerta u Beogradskoj areni. Dobar dan, počinje nova premijera. Da li ona zna, ma da li ona zna, ma da li ona zna koliko sam starija, da bi bila kao ja, treba će još ovoliko, do tada, čao čao, mala ti si niko. Nisam tu! Ma da li ona zna, jeba mala treba još da uči, mala još je mlada. Nije želela da je ometaju dok je davala premijernu izjavu, a pop zvezdu Anu Nikolić ni 40 stepeni ni velike vrućine nisu omele da marljivo dva dana u studiju radi na multimedijalnim spotovima koja lepa pevačica ujedno priprema i za veliki beogradski koncert u Beogradskoj areni. Projekcije koje će se projektovati na mojim koncertima i za mene i DJ-a i plesačica i ujedno to će biti i ono što će ići u areni, ne baš sve, ali dosnimavat ćemo još, ali ovo su te, to su te multimedije. Jer malo bi se ljubila, nije joj lako. Spekulisalo se da će upravo svoj solistički koncert održati 3. novembra, a taj datum već u nekoliko navrata bio rezervisan za Acu Lukasa i za najveću rođendansku žurku. Ipak ove godine sve je izvesnije da će pop zvezda održati svoj koncert u tom terminu, te da od eventualnog sukoba sa Lukasom nema apsolutno ništa. Pošto imamo u planu novembar, a taj mislim da je 3. novembar neki super dan, pa smo ga pitali da li on planira arenu tada, mislim da ne, tako da može da se desi da bude baš tada. On to tradicionalno radi, to je njegov rođendan. Bi da deli malo bi sve za sebe. A ja sam htjela da svoj rođendan da bude 27. septembra, ali to je još rano, još je leto, ljudi su još ovi podmorima, tako da eto, bit će to novembar neki. To će biti arena, a posle toga radit ćemo Ušće. Pri izboru datuma za muzičko-scenski spektakl u areni, menadžmentu Srpske Beyoncé pomogle su i nadprirodne sile. Nisam nešto baš u tom fazonu da nešto mnogo gledam, ali menadžment gleda, naravno, koji je to dan, treba da bude neki dobar dan, tipa subota ili već ne znam koji su dane dobri za te arene. Ana usluge raznih tumača i vidovnjaka koristi samo kada je ljubav u pitanju, pa ne krije da je više puta potražila odgovor na ljubavna pitanja. Ja to više kada je ljubav u pitanju, horoskopi, kugle, karte, sve može. Ali možda... Mnogo volim da me lažu, to mi je neka vrsta hobija. Ja plaćam da bi me lagali. A moram li da pitam šta kažu karte kad je ljubav u pitanju horoskop? Pa sve super i tako. Do sad sam trebala da imam, ja mislim, vrtić, obdanište i tako. Sve lažno. To je organizovani kriminal, ali ja mislim, meni je to hobi, ja tako volim da se smijem. Ja to ništa ne uzimam kao stvarno. I tako da volim tako, ma to je kao razbij briga neka. Kažu da imam para, to mi samo stvara dodatnu nevolju. Iako pojedine njene koleginice, novinare rado primaju u porodični dom i pred objektivom otvaraju svoje ormane, pokazuju skupocenu garderobu, Ana ističe da u njen dom poslovno nismo dobrodošli. Ja ne mislim da to treba da bude ništa privatno, ne znam, moj plakar, stan, ovo je sada isključivo je vezano za snimanje, inače vas u životu ne bih uvela u garderobu. Pa tako i veze, tako i to sve što, jer šta ja znam nekako, mislim da to treba da ostane malo privatno. Srce mi je kofer oštećen. Svoju intimu čuva od 7. sile jer smatra da prioritet u njenom javnom pojavljivanju treba da bude isključivo muzika. Volim da zaštitim ljude koji su u tom trenutku u mom životu jer prosto ne vidim zašto bi se oni eksponirali i mnogima je to i smetalo, tako da eto, to su neki razlozi. Koga štitiš u posljednje vreme? A nikog. U posljednje vreme nikog. Da te vrati. Mesecima unazad trenira, vodi računa šta i kada jede, kako bi liniju dovela do savršenstva. Naporni treninzi su se i tekako isplatili, pa se sada dobro osjeća, oskudno odevena u svom telu. Pa nije još perfektno, ali može to uvek može bolje. Nakon muzičko-scenskog nastupa u Nišu, večeras spektakl priprema i na Crnogorskom primorju. Petak sam u Crnoj Gori. U Budvi, subota, mislim, ne znam tačno koji grad, ali ima puno koncerta i jako im se radujem za
zato što je stvarno videli su gledalci kako je bilo prelepo u Nišu i hvala tebi, jako si lepo napravio emisiju, mnogo sam zadovoljna i srećna i eto, ja se sada radujem tome. Srpsku Beyoncé ostavili smo bez Jay-Z-a u Proverenom društvu, a nova izjava zakazana je već za večeras i to na Crnogorskom primorju. Sve je stvar.